Strašne priče za plašljivu decu. Došli u strašne priče za plašljivu decu. Serijal poučnih priča za ljubitelje grozota. Ova priča se zove Simon se duri. Tankonogi se duri, jer sam rekao da ne volim decu. Ne volim ukus dece, glupane. Ali neki misle da ste vi, dečice, slatki i ukusni. Naročito sa ljutim sosom. Simon se duri. Trollvik, Island. 1002. godina naše ere. Ovde smo bezbedni. Vukovi ne mogu da prođu kroz zidove. Molim vas, pomozite nam! To je trik. Vukovi su izmenili glasove. Ne smemo da ih pustimo unutra. Šta hoćete? Mi smo porodica cigana. Vukovi su napali naš karavan i odvukli našu decu. Za ime Boga spasite nas pre nego što svi poginemo. Pustite nas unutra, preklinjemo vas. Otvorite vrata! Trolovi! Trolovi su terorisali Island 500 godina. Pekli su svoje žrtve na vatri. Godine 1581. proterao ih je kralj Magnus i od tada traže novi dom. Simone, rekao sam ti da isključiš televizor. Sutra rano krećemo. Ne želim da idem. Simon se stalno durio. Lupao je, udarao, bunio se i vikao. Ali nije bilo po njegovom. Zatvorio bi se u sobu. Simone, izađi odmah. La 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 la. Ne čujem te. Njegovi roditelji su prodali kuću bračnom paru sa Islanda. Gospodinu i gospođi Thorsveld. Ali Simon im je jasno dao do znanja da neće da se preseli u Devon. Kada ga je majka odvela da mu kupi novu školsku uniformu, on se durio. Neću da je nosim. Pljuvaću i vrištaću, povraćaću ako me natraš. Mrzim je više nego što mrzim tebe. Sve vas. Neću da nosim smrdljivu novu uniformu. Neću da idem u glupu novu školu i neću da se preselim. Neću. Kada je došao kući, Simon se zaključao u svoju sobu. Više me nikada neće vidjeti. Nadam se da ću umreti ovde. Biće vam žao. Narednog jutra, Simonovi roditelji su rano ustali kako bi organizovali selidbu. Jesi li budan, Simone? Bio je, ali nije hteo da ustane i da se preseli. Simone, jesi li budan? Ne, još uvek ležim. Hajde, zlato. Nisi valjda još uvijek ljut na mamu. Dan je divan. Uskoro će doći ljudi da nas presele. Dobro, možda će odneti tebe. Simonov otac je došao iz bašte. I oboje su se spustili na kolena. Ne vredi da se duriš, Simone. Moraš da se preseliš sa nama. Ne možete da me naterate. Zadržat ću dah dok se ne predomislite. Ako bude morao, razvalit ću vrata. Nećeš ući unutra, povikao je Simon. Misliš?
Naljutio se otac. I nije uspeo. O, zar ne čuješ koliko je mama uznemirena? Kada dođu radnici, morat ćemo da odemo. Ne slušam vas, la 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 la. La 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 la. La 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 la. Simon je još uvek pevao kada je kamion krenuo u Devon. Njegovi roditelji su ga pratili kolima. Nećemo valjda stvarno da ga ostavimo. On ima samo 10 godina. Naravno da nećemo. Sratit ćemo ovde na šolju čaja, a zatim ćemo se vratiti po njega. On će već biti u prizemlju i doručkovaće. Videćeš. Tam može da mu se desi za pola sata. Ali Simon je prozreo plan njegovih roditelja i očekivao je da će se vratiti. A kada se vrate, pobrinuće se da ga ne uhvate. Simon nije znao da baš i nije bezbedan iza zaključanih vrata. Posle nekoliko minuta čuo je kako neko otključava ulazna vrata i škripu dasaka u hodniku. Njegovi roditelji su bili patetični. Baš su providni. Rekao sam vam da neću da izađem. Povikao je dok su se koraci približavali stepeništu i zastali pred njegovim vratima. Znam da ste to... Jesmo li te uplašili? Ne, znao sam da ćete se vratiti. Mislio je sada, dok smo se šunjali u stepenice. Reče njegova majka čudnim škriputavim glasom. Ne, plašim se! Reče Simon. Komšijski pas je počeo da zavija. Neću da izađem dok mi ne kažete da se nećemo seliti. Nećemo da se selimo, reče brzo otac. Mislite da sam ja od juče? Simon i dušo, hoćemo da odmah napustiš kuću. Odjednom, njegovi roditelji su preklinjali. Spasi nas, Simone. Pomozi nam, pusti nas unutra. A čekaj da vas spasim. Od vukova, vikala je njegova majka. Vukovi su iza nas. Dišu nam za vrat. Ne budite glupi, to su psi, pripadaju susedima. To su vukovi. Za ime Boga spasi nas pre nego što oboje poginemo. Simon nije znao šta da radi. Šta ako su njegovi roditelji govorili istinu? Mi smo tvoji roditelji, Simone, pusti nas unutra, preklinjemo te. Simon je otvorio vrata. Ha, ha, baš smešno. Prevarili ste me i sada idemo u Devon. Trolovi, šta hoćete? Novi dom. Nekoliko trenutaka kasnije oglasilo se zvono na vratima. Zdravo, reče Simonova majka. Jeste li videli Simona? Ne, reče gospođa Torsveld, ali slobodno uđite da ga potražite. Te noći Torsveldovi su pravili rošti. Baš je ukusno. Posle ove priče mislim da više nikada neću verovati poznatim licima. Šta kažeš, Tankonogi? Tankonogi se još uvek duri. Tankonogi! Shvatate šta hoću da kažem?